Mlekarska škola Pirot prezentovala je Pirotski kačkavalj na prestižnom međunarodnom događaju posvećenom hrani i gastronomiji Tera Madre Salone del Gusto na kome je učestvovalo na hiljade izlagača. To je jedan veliki salon koji je održan u šest tako, zgrada. I najviše izlagača je bilo iz Italije samo po sebi, ali je bilo toliko proizvoda, vrste sireva, pršuta, a to je sad podignuto na još viši nivo. Pored toga radile su se radionice, okrugli stolovi, debate, zaista sve sve teme su do te koje se tiču hrane, a naročito u vezi očuvanja biodiverziteta, kvalitetne ishrane i to je to. Inače samo da napomenem Slow Food je jedna organizacija koja je nastala 89. godine u Švajcarskoj kao reakcija na fast food. I ona okuplja sve one tradicionalne proizvode iz svih zemalja širom sveta koji e, proizvode se na jedan tradicionalan način. Nosili smo sve vrste naše kačkavalja, nosili smo zaštićeni, brendirani pirotski kačkavalj od kravljeg mleka, kačkavalj mešanac i ovčiji kačkavalj. Štand mlekarske škole pored brendiranog pirotskog kačkavalja obogatila je i peglana kobasica kao i etno proizvodi. Peglana kobasica je izazvala veliko interesovanje učesnika i posetilaca. Odmah da napomenem da su ljudi sa Balkana bili veoma zainteresovani, da su već čuli to, ali su sada imali priliku i ljudi iz drugih zemalja. Konkretno najveće interesovanje pokazali su ljudi iz Turske, kojima sam naravno dao promotivne materijale i nadamo se da ću spostaviti kontakt sa njima kako bi i podigli saradnju na neki viši nivo. Tako da mogu sam reći, na osnovu svih proizvoda koje sam probao tamo da je peglena kobasica nešto izuzetno i da se odvaja od svih karakteristična, specifično po svom obliku i ukusu. Ove godine mlekarsku školu upisala su 68 učenika. Proizvodi mlekarske škole biće predstavljeni i na Pogačijadi u Aleksincu, na Sajmu u Novom Sadu, na Čiz Festu u Beogradu, a u novembru će učenici ove škole u okviru stručne prakse boraviti u Bugarskoj.